Nakon dugo vremena srela sam se s prijateljem iz srednjoškolskih dana kojemu sam poklonila naravno trezulju, jer on se upravo trezuljom vozio prema svojoj školi u Slatini. A sad ćemo od njega čuti nešto više o tome. I ja sam se vozil s tom famoznom trezduljom. To vam je ljudi pred 20 let bilo još kad sam bil mulac i Mitja Trubilo. Svako jutro kroz celu Šatemanu vozili smo se s trezduljom od Čorjenom i Man. Kratkih spojeva, požara, ljubavi i tuče, ma svega je bilo. Delali smo čas se smeje i čas se nis smjeli. Sad kad ja nemam o trezduji više briga, Tatjana se sjetila o njoj napisat par knjiga. U trezduji je bilo ludo i we had so much fun. Ako ćete detalje, pročitajte roman.